Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Četvrtak je drugi dan decembra, ja sam Mirjana Bratuljević, na redu je još jedno izdanje Ivanjičkog dnevnika i ja vas pozivam da i danas budete sa nama. Poslednjih dana pandemija koronavirusa je u padu. Kada govorimo o brojevima novozaraženih, u poslednjih 7 dana taj broj je jednocifren. Sigurno je da nam nešto povoljnija situacija ne daje za pravo da se opustimo, posebno kada ulazimo u period slavlja. Puno se govori i o novom soju virusa koji za sada nije dijagnostifikovan u Srbiji. Ivanjički epidemiolog dr. Milorad Ramićanin govori o aktuelnoj situaciji. Zadnjih 7 dana epidemiološka situacija je dosta mirnija, manje ljudi se javljaju COVID ambulantu i sve je manje pozitivnih ljudi. Znači zadnji broj koji smo imali juče bilo je od nekih 60 i nešto testiranih, bilo je 7 ljudi koji su bili pozitivni na koronu, što je već jedan podatak koji može da nas ohrabruje, ali to ne znači da ljudi treba da se opuste. Ja i dalje preporučujem da nose maske, da se čuvaju i naravno najbolji vid prevencije za sve zarazne bolesti, a posebno koronu je vakcinacija. Tako da ja pozivam one Ivanjičane koji se nisu vakcinisali da dođu i da prime vakcinu. Sam proces vakcinacije u Ivanjici dao je efekat, ali najmanji procenat u ovom trenutku je i dalje onih koji primaju prvu dozu. Mi smo podelili već 32.000 doza vakcina, znači to je prva, druga i treća doza. Tiče same vakcinacije, najviše se vakcinišu ljudi sa ovom trećom dozom. Znači njih dnevno dođe preko 100 ovde kod nas u našu službu da primi vakcinu, a i naravno, ali ono što mi nismo zadovoljni to je broj ljudi koji primaju prvu vakcinu, mada posle uvođenja ovih COVID propusnica i tako dalje, primetili smo da je sve više mladih ljudi koji su profesionalno vezani, to su uglavnom konobari, kuvari, ljudi koji rade u ugostiteljskim objektima, sve više njih dolazi i prima tu prvu dozu, a otprilike neki broj na dnevnom nivou bude od 15 do 20, što je jako malo, tako da ja apelujem na ljude da dođu da se vakcinišu, vakcina je potpuno bezbedna, verujte, od tih 32.000 doza koje smo podelili, nikom ništa nije falilo. Kod svakog 100. čoveka koji je primio RNK vakcinu, možda se javi temperaturica koja posle popijene tablete brufena ili paracetamola bude sve u redu. Znači, potpuno kvalitetne i bezbedne sve vakcine. Poštujte fizičku distancu, budite odgovorni prema sebi i prema drugima, jer samo tako možemo da pobedimo ovaj virus koji je do sada za neke ljude bio koban. U Ivanjičkoj kancelariji za mlade beležimo i niz programa koji su tu isključivo radi usavršavanja mladih. Od kurseva računara preko elektronike, robotike pa sve do naprednog nivoa engleskog jezika. Na konkursu za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa podrške radu regionalnih inovacionih start-up i smart city centara koji je raspisao kabinet ministra bez portfelja zaduženog za inovacije i tehnološki razvoj, opštini Ivanjica, kancelariji za mlade, dodeljena su značajna sredstva za realizaciju programa Centra za razvoj inovacija u Ivanjici. Ivan Stamenić, koordinator Kancelarije za mlade opštine Ivanjica, govori o ovim programima. Znači, kabinet ministra za inovacije je odobrio sredstva za realizaciju programa Centra za razvoj inovacija, gde su u toku realizacije, da kažem, nekih IT kurseva, to su JavaScript, osnovni napredni nivo, i još neki koji se dovezuju na to. Onda u toku je priprema realizacije škole robotike i elektronike za mlade. Takođe, u toku je realizacija obuka iz oblasti zapošljavanja i samozapošljavanja, se mladi mogu osnažiti kako da otvore svoju, da kažem, neki biznis, tako i da budu konkurentni na tržištu rada kada konkurišu za neko radno mesto. Nešto što obuhvata, da kažem, ovaj program jeste i definisanje programa za narednu godinu, gde smo već u toku izrade, da kažem, nekih analiza i sprovođenja anketa, gde definišemo potrebe mladih u oblasti zapošljavanja, samozapošljavanja i tehnološkog preduzetništva, to jest pitamo ih koje su njima obuke potrebne kako bi oni počeli da, opet kažem, svoj biznis ili da se prekvalifikuju ili dokvalifikuju i tako se zaposle na određenom radnom mestu.
Početkom 2022. godine počinje i realizacija još jednog programa radne prakse za mlade. Program radne prakse je program koji mi realizujemo dugi niz godina i koji je dao rezultata u zapošljavanju mladih ljudi. Osnovni cilj tog programa je spajanje mladih nezaposlenih sa poslodavcima, gde mi kroz taj program, to jest projekat, mladima platimo, da kažem, putni trošak i topli obrok u 3 meseca, gde se mladi u ta 3 meseca, da kažem, usavrše u struci za koju su školovani u nekoj drugoj struci i eventualno zaposle kod poslodavaca. I nama je, da kažem, skoro 40% zapošljivost mladih ljudi kroz taj program radne prakse. I taj program radne prakse deluje kao jedan od naših, da kažem, programa koji se tiču zapošljavanja mladih i pomoći uopšte da mladi dobiju posao. Svi ovi programi i kursevi Ivanjičke kancelarije za mlade su besplatni i u mnogo čemu mogu da nadograde kod mladih već stečena znanja. Bez obzira na to što im vremenske prilike i ne idu na ruku, iz Ivanjičkog pogona elektrodistribucije najavljuju nove radove i nova isključenja već u toku sutrašnjeg dana. Sutra od 8 do 16 sati bez električne energije biće mešteni Opaljenika, Gromovića, Sivčine i Evca. Apeluje se da se u navedenom vremenu što veći broj uređaja isključi sa napajanja posle dolaska struje, da se izvrši njihovo ponovno uključenje. U kulturnoj rubrici našeg dnevnika danas govorimo o karavanu srpskog filma koji vas očekuje u petak, subotu i nedelju u Plavoj sali Ivanjičkog doma kulture. Projekcije počinju u 17, 19 i u 21 sat. U petak 3. decembra od 17 sati možete pogledati film Pucanj u Marseju, od 19 Lihvar, a od 21 sat Nečista krv. U subotu 4. decembra karavan se nastavlja od 17 sati filmom Otac, u 19 vas očekuje Jedini izlaz, a od 21 sat možete pogledati film Toma. U nedelju 5. decembra od 17 sati na programu je Oaza, od 19 Vikend sa Ćaletom, a tačka na filmski vikend se stavlja u 21 sat filmom Južni vetar. Polako stižemo i do sportske rubrike. U subotu od 18 sati ekipa omladinskog košarkaškog kluba Ivanjice u 9. kolu prve regionalne lige grupa Zapad B dočekuje ekipu Loznice. Ovo će biti jako bitan susret za Ivanjičku ekipu koja se posle 8 odigranih utakmica nalazi na 2. mestu tabele ovoga takmičenja. A već sutra od 21 sat u okviru 9. kola prve fudbalske lige, ekipa kluba malog fudbala Ivanjica dočekuje Niški Winter Sport. Ovo će takođe biti jako bitna utakmica za Ivanjičane u osvajanju novih bodova, sigurno je da im predstoji velika borba na parketu. Posle 8 odigranih utakmica, Ivanjičani se u elitnom društvu prve fudbalske lige nalaze na 7. poziciji sa 9 bodova. Meteorolozi nam najavljuju narednih dana padavine. Sutra nas očekuje oblačno i hladnije vreme, mestimično sa kišom, na planinama sneg. Tokom noći sa padom temperature, sneg se očekuje ponegde i u nižim predelima. Vetar slab i umeren severozapadni, jutarnje temperature do 10, maksimalne dnevne do 13 stepeni, tokom dana u padu. U subotu tokom jutra slab mraz, tokom dana hladno uz delimično razvedravanje. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni, jutarnje temperature od -3 do 2, maksimalne dnevne do 8 stepeni. Pratili ste još jedno izdanje Ivanjičkog dnevnika. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.